jutro i vama. Dobro jutro Srbiji, od 9 časova i 5 minuta nastavljamo dalje. Redovni gost svakog petka i ovog sa nama profesor dr. Vojislav Šešelj ispred Srpske radikalne stranke. Dobro jutro profesore i dobrodošli. Dobro jutro. Evo da počnemo od najaktuelnije teme. Pobeda, delimična pobeda u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, kažu odlaže se glasanje o Srebrenici dok još neki glas ne iskopaju. Pa još to treba da se potvrdi, ali u svakom slučaju je informacija vrlo ozbiljna. Predsednik Vučić je obavio ogroman posao tamo. I valjda se već i vratio u Beograd. Ali ostavio veći deo ekipe da nastave da rade na tome. I rezultate ima ozbiljne. Da li ćemo uspeti da suzbijemo tu rezoluciju? Male su šanse, ali postoji. Da vidimo prvo da li će Amerikanci uspeti sa tom namerom da promene način glasanja. Ako ostane glasanje koje je predviđeno poveljom Ujedinjenih nacija, dakle da se odluke Generalne skupštine, uključujući rezolucije, izglasavaju sa 2/3 potvrdnih glasova prisutnih predstavnika članica, onda su nam šanse veoma dobre. Ako oni uspeju na neki volšeban način da promene tu proceduru, samo je najavljena promena procedure, ali nije nikad objašnjeno kako to misle da urade. Po meni to nije moguće bez promene povelje. A šta su oni smisli? Njih ne interesuje nikakav pravni princip, nikakvo načelo. Oni rade po svojoj samovolji, brutalno prisiljavaju narode i države da im se pokoravaju i tako dalje. Dakle, posao je veliki obavljen. Kakav god da bude ishod, mi smo postigli određene ciljeve i treba da budemo ponosni na to. U Srebrenici nije bilo genocida. Treba da formiramo poseban institut koji će se time baviti i opovrgnuti sve haške presude i Haškog tribunala i Međunarodnog suda pravde. Imamo tu velike stručnjake, pre svega tu je profesor Milenko Kreča sa Pravnog fakulteta u Beogradu, duše u penziji, ali jedan ekspert svetskog glasa, pa bi mogao po mojom mišljenju da bude i rukovodilac tog instituta, iako je penzioner. On je još radno aktivan i veoma sposoban. I on je na svojih 100-tinjak strana izuzetnog mišljenja razbio presudu Međunarodnog suda pravde da kamen na kamenu nije ostao. Vučić je tamo svima rekao po zasluzi šta je imao, pa čak i slovenačkim predstavnicima. Nije trebao da se izvinjava ni slovenačkom narodu, ni slovenačkoj javnosti, jer ogromna većina Slovenaca je antisrpski orijentisana. Ima i 10-20% možda, koji to nisu, koji su časni ljudi, koji su slovenofili, koji su prijateljski orijentisani prema srpskom narodu, ne zaboravljaju srpske zasluge za ukupnu slovenačku državnost, jer da nije bilo srpske vojske, Slovenija bi još bila austrijska provincija. Ne bi bila kao nacija emancipovana, ne bi imala svoj univerzitet, svoju akademiju nauka, ne bi imala praktično ni svoj jezik u službenoj upotrebi. Ali većina Slovenaca to zaboravlja. A mi Srbi ne smemo zaboraviti da se parola Srbe na vrbe prvi put pojavila u Sloveniji u vreme Prvog svetskog rata, kad je sva slovenačka javnost bila angažovana da se propagira rat protiv Srbije. I kad su i Slovenci ratovali protiv Srbije. Srbe na vrbe je slovenačka izmišljotina. Ne smemo to nikad zaboraviti. Ja sam u jednoj emisiji nedavno objašnjavao kakva su nam sve istorijska iskustva sa Slovencima, da ne ponavljam te stvari. Kada smo govorili o zameni lajka. Nije trebao da im se... On do duše ima rodbinu i prijatelje u Sloveniji. Koliko se ja sećam, to su potomci njegovog pokojnog strica. I ja ga razumem tu donekle. Ali ne treba da im se izvinjava ništa, jer oni sami treba da se obračunaju sa svojim političarima koji tako postupaju. Pa onda od strane Srbije neće dobiti nikakvu šamarčinu.
Ta zapadna ugrupacija koja nas negde i tereti i koja stvara sve ove pritiske i na Nemačku i na Ruandu i na sve ostale zemlje koje su za ovo glasale, prihvatajući zaključke Haškog tribunala o genocidu, potvrđujući da se prema njihovom mišljenju u Srebrenici dogodio genocid i to ne bilo kakav, već teritorijalno ograničeni genocid, do tada je nepoznat bio u konvenciji o sprečavanju i kažnjavanju genocida iz 1948. godine, kao i u teoriji krivičnog prava. Da li je ovo argument koji je također na našoj strani, a koji će pokušati da opovrgnu? Prvi put je zagrebački profesor Filozofskog fakulteta Žarko Puhovski to podsmešljivo nazvao lokalni genocid. Ne može genocid biti lokalni. Postoji zaštićena grupa po konvenciji o sprečavanju i kažnjavanju zločina genocida. Ta zaštićena grupa u ovom slučaju mogu biti muslimani Bosne i Hercegovine kao takvi. Dakle, bilo ih je po popisu iz 1991. 2 miliona i 180 hiljada, otprilike 181 hiljada možda. Dakle, to je zaštićena grupa. A genocid kaže ko želi, ko pokušava ili učini da uništi celu zaštićenu grupu ili jedan njen bitan deo, to je dodatno usavršila sudska praksa i pravna teorija. A bitan deo muslimana Bosne i Hercegovine ne može biti 40.000 muslimana koji su se 1995. godine zatekli na području Srebrenice. Zapravo oni nisu svi iz Srebrenice, kojih je najmanje iz Srebrenice. Ostali su iz okolnih opština koji su se skučili u Srebrenici nakon što su Srbi preoteli te opštine, Zvojnik, Bratunac i druge opštine iz tog pojasa istočne Bosne. Dakle, nema o konvenciji o genocidu. Drugo, konvencija o genocidu kaže uništiti. Nikada Srbi nisu imali nameru da unište muslimansku, etničku, nacionalnu ili versku grupu, kako god da je nazovemo, kao celinu. I to nije dokazano i na Haškom tribunalu. Dakle, nema genocidne namere. Streljani su zarobljenici. Oni koji su zarobljeni u borbi, koji su nosili oružje do tog trenutka i pucali. I to je zločin. Ne smemo opravdati ni taj zločin. To je veliki zločin, masovan. Mada se ja klonim ovi reči, užasan, strašan i tako dalje. Znate, užasno je i kad se kolje noževima i ubija sekirama. Ovo je bilo obično streljanje. Masovno do duše. Između 1000 i 1200 ljudi je streljano. Kažu, Srbi su pobili preko 8000 ljudi. Nemoguće je to. Teoretski. Ali to je teoretski nemoguće. Ja sam sračunao brojku od 1000 do 1200 na osnovu vozila koja su bila upotrebljena. Tu postoje egzaktni podaci, objavio sam ih u svojoj knjizi. U Srebrenici nije bilo genocida. A gde su onda muslimani koji su poginuli u proboju? Koji su poginuli od srpske artiljerije? U srpskim zasedama? Koji su poginuli u međusobnim sukobima? Oko 500 muslimana je ubijeno u međusobnim sukobima muslimanskih vojnika u šumi iznad Kravice. Hteli su da pobiju sve svedoke zločina muslimana nad muslimanima režima Nasera Orlića nad svojim narodom. Pa koliko ih je izvršilo u očajanju samoubistva i tako dalje. A koliko ih se probilo onda do Tuzle. Izašli su tamo, izvršena im je smotra. Nemoguće je to. I onda se postavlja pitanje koliko su muslimana dovukli sa drugih grobalja da ih sahrane u Potočarima. Pa direktor tog memorialnog centra u Potočarima je dovukao i leš svoga oca koji je umro 1992. godine. I to je dokazano. I on je to objašnjavao javnosti, eto kao to bi sigurno njegov otac želeo da je dočekao. Nema genocida. Pa ne mogu od nas praviti budale. I da prihvatimo nešto što nije tačno. Nema ozbiljnog čovjeka na svetu koji će reći da je to genocid. Nema ni jednog ozbiljnog pravnika. I koje je važno da ovde, ako govorimo o tom skrivenom totalitarizmu, ukažemo na jednu zgodnu analogiju. Rezolucijom Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija 5.8.2.3.4 doneta je krajem decembra 2003. godine,
uspostavljen je Međunarodni dan sećanja na genocid u Ruandi 1994. godine. U Ruandi se desio genocid. Tamo je ubijeno milion ljudi. Pa upravo. I to na najzverskiji način. Uglavnom hladnim oružjem, mačetama. I žene, i deca, svi. I mnogi počinioci nisu privedeni pravdi. A rezolucija o genocidu u Ruandi ponovo je doneta u istom tom Savetu bezbednosti 2020. godine, ali je upadljivo da ovaj predlog rezolucije o genocidu u Srebrenici u sebi sadrži i nešto što je poziv protiv bilo kakvog revizionizma, odnosno bilo kakvog preispitivanja. Pa, hteli bi da nas nateraju da se odreknemo svoga mozga, da ne razmišljamo svojom glavom, da prihvatimo nešto što je neistina kao suštu istinu. Pa ne može. Pa radije ću poginuti nego što ću prihvatiti da me neko pravi budalom. Koliko se i same Ujedinjene nacije nalaze u delikatnoj situaciji? Pa vidite i ovo sama činjenica da je odloženo glasanje. Ne znamo mi za kad je odloženo glasanje. Naravno, predsjednik kaže, uspeli smo da zakomplikujemo stvari. Pa on je uspešan bio tamo, nema nikakve sumnje. Postigao je značajne rezultate. A kakav će biti isto, to ćemo još vidjeti. Rusija je dosta pomutila stvari, iznoseći zahtev da se donese rezolucija o genocidu Nemaca nad ruskim i drugim narodima Sovjetskog saveza. Pa sam Leningrad je primjer strašnog genocida. I ta opsada koja je trajala nekoliko godina. A ono što smo očekivali od Rusa zapravo uradila je Južna Afrika. I to je bolje onda. Jer bi odmah pokušali da politički diskvalifikuju rusku inicijativu. Južna Afrika traži da se u rezoluciju ubaci i genocid nad Palestincima u Gazi. I sada vidimo kako će se držati muslimanske zemlje. Znate, problem je što su te muslimanske zemlje međusobno solidarne u onoj meri u kojoj su spremni da prihvate netačne činjenice ako je reč da negde podrže svoje istovernike muslimane. Ali treba da znaju da su bosansko-hercegovački muslimani bili instrument Zapada u ovom ratu. Ja cenim što te mnoge muslimanske zemlje nisu priznale nezavisnost Kosova. Ali su, nažalost, spremne da glasaju za ovu rezoluciju. Vidjet ćemo u ostalom kako će to biti na kraju. Lepo ćemo uzeti spisak zemalja koje su glasale, koje nisu glasale, koje su bile uzdržane, pa ćemo štrihirati. Ko je glasao protiv rezolucije, taj prijatelj Srbije i srpskog naroda. Ko glasa za rezoluciju, srpski je neprijatelj. Tako ćemo se prema njemu i tako se moramo i odnositi prema njima. Sa druge strane, pročitala sam jednu misao jutros, pa zanima me kako biste vi to prokomentarisali. Kažu da ne postoji Bošnjak, odnosno musliman koji podržava nezavisnost Republike Srpske. Kažu da ne postoji Albanac koji bi rekao da je Kosovo sastavni deo Srbije. Kažu da ne postoji Hrvat koji je podržavao Krajinu, ali zato ono što je sigurno, postoji desetine hiljada Srba koji podržavaju nezavisno Kosovo. Kako to objasniti? Ima popriličan procenat Albanaca koji bi najradije da se vrati srpska vlast na Kosovu, pa da mirno žive, privređuju. Zašto to ne smeju da kažu? Ne smeju. Tamo je zakon o Merte, odmah bi ga ubili. Tako vam je kod muslimana, međutim ima dosta pojedinaca muslimana koji otvoreno govore o tome. I svaka im čast. Znate, kad čašija protiv nekoga u Sarajevu digne halabuku, onda se tome loše piše. I tu počinje da vlada psihologija čopora. Ali ima muslimanskih intelektualaca koji su svesni situacije, svesni pravog stanja. Pa vidite, do smrti je akademik Muhamed Filipović govorio da je velika greška bila neprihvatanje Beogradskog sporazuma i ulazak u rat sa Srbima. Oni koji su odlučili za ratnu opciju i su glavni krivci za rat u Bosni i Hercegovini. Tamo je 100.000 ljudi poginulo na raznorazne načine. Najviše muslimana, i to se mora reći, jer su ratovali sa Srbima i protiv Srba i protiv Hrvata. Neprijateljstva između Srba i Hrvata mahom su završena do 1995. godine, onda kad je krenula opšta ofanziva na Republiku Srpsku, onda su obnovljene. Ali teško im je dokazati jezikom činjenica, jer su slepi za činjenice. I povedu se, jednom je neko rekao genocid, sad svi poljski ponavljaju genocid. Ma nije genocid i ne možete to nikome dokazati.
Dobro, i situacija ispada kao da ovaj svet se ne suočava sa dovoljno aktuelnih problema i genocidnih namera, pa je sada potrebno da se na ovaj način i igraju sa mnogim temama. Sa druge strane, hoće li nekog beogradskog sporazuma biti do 2. juna, da li će se na izbore izaći, hoće li... Sad je nova ideja srpske opozicije da je najpametnije da se izbori bojkotuju. Ja sam jutros postavila pitanje, prošli izbori koji su trebali da budu održani, opozicija je zauzimala stav da ko ne izađe na izbore, taj je Vučićev čovek. Znači, svi... Malo je tu situacija komplikovanija. Sad je situacija potpuno promenjena. Jeste. Zašto? Došlo je do raspada Đilasove koalicije. To smo zaključili. Đilas je hteo da se bojkotuju izbori, da bi opet držao večito u šakama stranke koje su bile u koaliciji s njim. Postali su mu sada samo ovaj lažni general sa ustaškim pasošem Zdravko Ponoš i ovaj Nebojša Zelenović koji se teško kompromitovao dok je bio gradonačelnik Šapca raznim aferama. Nikomu nije ostalo. Ova njegova prikolica Marinika koja je u njegovoj stranci i koja živi od njegove apanaže. Njoj je malo poslanička plata, ona traži mnogo više i to može da dobije samo od Đilasa. E sad, Đilas se našao u problemu u kome je Vuk Drašković bio 99. godine. On je postao apsolutna smetnja prozapadnoj opoziciji. I ta prozapadna opozicija je shvatila da ga se mora otarasti. I to su shvatili njeni zapadnjački sponzori. I Amerikanci, i Englezi, i ostali. Đilas je tu višak, samo levo smetalo. To je bio Vuk Drašković 99. i onda je Đinđić odlučio uz pomoć svojih sponzora da ga fizički likvidira. Ne preti, mislim, sad opasnost Đilasu od fizičke likvidacije, ali će biti sve više politički izolovan. Neće imati s kim da sarađuje. A ovi su se izdvojili. I najlukaviju ulogu u svemu tome je odigrao Savo Manojlović. Pazite. Ne smemo podcenjivati Savu Manojlovića. Ja ću pokušati da budem objektivan prema njemu. On je obrazovaniji više od celog rukovodstva Đilasove koalicije zajedno. Završio je pravni fakultet u Beogradu, doktor je nauka, razne škole je završavao po zapadu, tamo kurseve, seminare. Sve to imam ovde, ali da ne nabrajam. Dobro. Dobro sam ga istražio. I vidite još jednu stvar koja je interesantna. On je vrlo prozapadni orijentisan, ali još se nikad nije ogrešio o Srebrenicu. Nikad nije rekao da je u Srebrenici bio genocid. Čak je bio izričit, našao sam i to, da u Srebrenici nije bilo genocida. I nije se odricao Kosova i Metohije. Jeste on napadao režim povodom Kosova, Metohije i tako dalje, ali nije se nikad odrekao Kosova i Metohije. O tome se razlikuje od Đilasove koalicije. Zato nije hteo s njima. Lukav je. Još se nikad nije izjasnio o Republici Srpskoj i o sankcijama Rusije. Ili bar ja to nisam pronašao. Iako sam se svojski trudio, znate, ja se spremam za vaše emisije. Ja nisam šalabajzer koji dolazi i na pamet ovde nešto priča, nego uvijek imam argumente i činjenice. Dakle, on je sad opasan faktor za celu Đilasovsku koaliciju. A Amerikanci se još, po mojim informacijama, kolebaju između Save Manojlovića i Miloša Jovanovića ko bi mogao da bude nespojni vođa kompletne prozapadne opozicije. Aha, ko bi im bio adekvatniji klijent. I sad sam ja kriv što sam uzdrmao Miloša Jovanovića, to je zaključak ljudi iz njegovog najvišeg rukovodstva, što sam ga zapravo sad prisilio da stalno ponavlja da neće na izbore. Da nije tih izjava mojih bilo, on bi već odlučio da ide na izbore i tako žele Amerikanci. Da li u dogovorima sa Amerikancima ili na svoju ruku on kritikuje poziv ambasadoru Hillu da pristoji onom sastanku sa Anom Brnabić u Narodnoj skupštini, to on sad ne mogu baš da potvrdi. Ali ako je on dalje pod američkim uticajem, on će za koji dan odlučiti da ipak izlazi na izbore. Ako istraje do kraja, moj će zaključak biti da i on onda otpisan, da im ostaje samo Savo Manojlović. I to ćemo saznati uskoro? Pa to ćemo saznati vrlo brzo. Taj Savo Manojlović je
ozbiljan igrač po mom mišljenju, to zapadni orijentisan. Znate, on je finansiran i tokom studiranja. Bio je dobar student, kako svi kažu. Bio je stipendista vlade Republike Srbije. To je bilo vreme dosmanlijskog režima. Zatim kluba privrednika. Rotari kluba Beograd Čukarica. Znate šta je Rotari klub? To je predvorje masonskih loža. Vrlo ozbiljna stvar. I fondacije Konrad Adenauer. Trenutno ga finansira Rockefellerova fondacija. Tu njegovu organizaciju pokretu. Mm-hmm. Obrni okreni, kako se to zove. To su okreni, obrni ili obrni okreni. Civilno društvo. Pa Rockefellerova fondacija iza toga stoji. Dakle, bio je on na raznim tim institutima na zapadu, na naučnim konferencijama, u Americi, po Evropi i tako dalje. Dobro je on brifovan. Ima mozak i lukav je i utoliko opasniji. Evo ja sam upravo izvinjena. Ovi što su oko Đilasa, svega nemaju mozak. Čovjek zvani Čuta, Srđan Milivojević, žalostna sova. Šta oni mogu? Ovaj Nebojša Zelenović, Marinika Tepić, lažni general sa ustaškim pasošem Zdravko Ponoš, nema to mozga i ni talenta za politiku. Oni su tu slučajno zapravo i oni će otpasti. A ova ima šansi da opstane. Za njega je dovoljno da sad prođe cenzus na ovim izborima i onda uz finansijsku pomoć s polja on će se spremati za sljedeće izbore. I pametno mu je što nije hteo u koaliciju sa ovim otpacima od Đilasove koalicije. Međutim, problem je što izgleda i njegov taj predstavnik u Novom Sadu, neki, da se Stevan zove, zaboravio sam mu prezime, pravi koaliciju sa svim drugim prozapadnim strankama u Novom Sadu, pa čak i sa strankom Bravo, koju je nedavno formirao sin Jevrema Brkovića, ogromnog srpskog izdajnika, Brajan Brković. A Brajan Brković je poznat što uništava srpske zastave po Novom Sadu. Izdajnik na putu da bude veći izdajnik od oca. Eto, to nam se dešava. U toj koaliciji je i ova ustaška kurva Aleksandra Jerkov, njen muž Balša Božović, a otac Balše Božovića, jedan tajkun iz Nikšića, zajedno sa Milom Đukanovićem i Milovim bratom Acom Đukanovićem formirao je firmu Srbija Nikl u nameri da u delovima zapadne Srbije eksploatiše nikl. I to su srpski radikali sprečili u Narodnoj skupštini. Mi smo to žestoko napadali i režim u Beogradu je odustao od toga. Mi smo za to da se eksploatiše nikl, ali da ga eksploatiše Srbija, eventualno u dogovoru sa nekim stranim firmama, u dogovorima koji su korisni za Srbiju, a ne da nam dođu mafijaši iz Crne Gore da to eksploatišu. Dakle, nema ništa od toga, iako će oni svi biti na gomil u Novom Sadu, da. Ima i tamo da ih zbrišemo na ovim izborima. Da, evo, jeste. Kreni, promeni, menjamo. Ima kandidata za gradonačelnika Novog Sada, to je potvrđeno. A sa druge strane, dvocifrena razlika je trend... Kreni, obrni, je li to? Kreni, promeni. Ja sam zapamtio kreni, obrni. Reći vam posle šta narod govori za tu slučajnicu. Ne može to u emisiji. Nije, ja sam pristojna. To je što se tiče Save Manojlovića. Znači, ne treba ga podcenjivati. Ali da li je on faktor koji će promeniti stvar? Ne može on sada promeniti stvar nikako. Dobro. Ali može da izbori svoje mesto pod suncem. To nije mogao dok je bio Đilas i dok je bila jedinstvena koalicija od Đilasa. Možda bi ga primili u tu koaliciju, ali nije mogao sebi dozvoliti da bude poslušan Đilasu. Dobro, odvažio sam. Da, Đilas svaki dan istresa gaće na njega kako postupa sa ovim drugim koalicijonim partnerima, da viče na njih, da im preti, da im govori ovo, ono, da ih vređa. Dobro, otrgo se i... Na vreme se otrgao. Mada ima i on svojih glupih poteza.
na primjer to oko litijuma, to mu je bilo mnogo glupo, jer u Srbiji litijum neće da se eksploatiše u površinskim kopovima, nego u podzemnim kopovima. I tu je mnogo veća mogućnost zaštite okoline, zaštite ekološkog faktora, a Srbija mora da eksploatiše litijum, mora da eksploatiše sve ono što je Bog dao i samo tako može ostvariti ekonomski prosperitet. Ne možemo mi opstati s poljoprivredom. Nama treba razvijena industrija, razvijeno rudarstvo i razvijena energetika. Bez toga nema opstanka. A poljoprivredu treba posticati, treba je uvek subvencionisati, ona ne može da se samostali od države. Onda propada. Uvek mora da prima subvencije, po celoj Evropi je tako. Nismo na vreme uskočili u taj voz, ali... Jesmo, nismo ništa zakasnili. Kad se formira nova vlada, bit će vreme da se to sve preispituje. Dobro. E, sad jedna važna stvar o kojoj sam hteo danas da govorim. Izvolite. Gledao sam 24. aprila 2024. godine emisiju Iza vesti koju vodi Danica Vučenić. Poznata po tome što je sama sebe prozvala kravo. Videli ste to neki dan. I sad me je zainteresao, sad ja stalno gledam te njene emisije i vidim da je žena veoma inteligentna i obrazovana. I da je nemilosrdna prema gluposti svojih sagovornika, pa makar bili istaknuti opozicionari. I onda mi prosto žao što je tamo u izdajničkom taboru, bila bi velika korist za celu Srbiju, da je u patriotskom taboru. Zaista veoma, veoma retko inteligentna žena. Retko je inteligentna osoba, da sad ne pominjem polne odlike. I kod nje je bio, dakle, 24. aprila, Anasije Marinković, koji je član Republičke izborne komisije i, kako je predstavljen, neformalni šef pravnog tima do jučerašnje koalicije Srbija protiv nasilja. Šta je taj profesor pravnog fakulteta izrekao u emisiji? To pas maslom ne može da pojede. Kakva je budala taj Tomislav Marinković? Tanasije Marinković. Profesor javnog prava na pravnom fakultetu u Beogradu. Da, on je profesor ustavnog prava i političkog sistema. Zamislite, on je na ustavnom pravu koji su donedavno predavali i Ratko Marković i Olivera Vučić. On je profesor političkog sistema koji sam predavao ja dok me Zoran Đinđić dekretom nije izbacio iz pravnog fakulteta. I sad, posle Ratka Markovića, Olivere Vučić i mene, dolazi jedan kreten da predaje ta dva važna predmeta. Ustavno pravo i politički sistem. Evo šta on kaže. Da su ovi izbori pred nama neustavni i nezakoniti. Jer nisu sprovedene ODIHR-ove preporuke. A morale su da budu sprovedene. Znači, ako se ne sprovedu ODIHR-ove preporuke, sve je protivustavno, sve je neustavno i nezakonito. Kakva glupost. Kaže, s obzirom na to što naš ustavni poredak, kad je reč o tim izvorima prava koji dolaze od takvih međunarodnih organizacija i ovde konkretno Savo Manojlović za svojim učešćem pokušava da doprinese legitimitetu samih izbora i pored toga što su oni, ponavljam, za mene i neustavni i nezakoniti. To govori taj Tanasije Marinković. I sad ga pita Danica Vučinić da joj objasni da su ovi izbori, ako sam dobro shvatila, neustavni. On kaže. Da, i kaže kako smo mi... Pa neustavni su zato što nismo prosto primenili te standarde koje nam je OEBS. Mi imamo pravni poredak koji je zasnovan kod nas na osnovu Ustava 2006. godine. Podrazumeva da su, dakle, da je međunarodno pravo postalo unutrašnje, da je sastavni deo našeg unutrašnjeg prava. Šta on kaže? Da je ODIHR-ov izveštaj izvor prava. Da je rezolucija Evropskog parlamenta izvor prava koga se mi moramo pridržavati u našem ustavnom poretku, inače kršimo ustav. Dakle, nije samo reč, kako kaže Marinković, o ovoj organizaciji. Imamo i komitet, imamo i rezoluciju Evropskog parlamenta.
Dakle, sasvim je jasno, mi ne možemo, ako smo na tom putu evropskih integracija, ako priznajemo član 16 našeg ustava, koji govori o ovakvom mestu međunarodnog prava, odnosno na ljudska prava, onda mi ne možemo organizovati naredne izbore na ustavan način bez provođenja tih minimalnih preporuka. E, a ja sam ovde doneo sada i član 16 Ustava Republike Srbije. Dobro. I da vidimo šta stoji u tom članu. Član 16 se odnosi na međunarodne odnose i kaže: spoljna politika Republike Srbije počiva na opšte priznatim principima i pravilima međunarodnog prava. Opšte poznatim principima i pravilima. Opšte prihvaćena pravila međunarodnog prava i potvrđeni međunarodni ugovori sastavni su deo pravnog poretka Republike Srbije i neposredno se primenjuju. Potvrđeni međunarodni ugovori moraju biti u skladu sa Ustavom. Dakle, tek kako su ugovori u skladu sa Ustavom, oni se mogu potvrditi. I kad se potvrde, oni su deo unutrašnjeg prava. To kaže član 16, a vidite kako ga ovaj profesor, ova budala koja glumi profesora pravnog fakulteta, ovde zlonamerno dezinterpretira. Za njega su izvori prava i rezolucije Evropskog parlamenta i ODIHR-ovi izveštaj i mnoge druge stvari. Nisu to izvori prava. Izvori prava su opšti pravni principi. A oni su u opštim pravnim aktima označeni. U Povelji Ujedinjenih nacija, u dokumentima Komiteta za ljudska prava, u Konvenciji ljudskim pravima, u Evropskoj konvenciji ljudskim pravima i tako dalje. Ništa ovde nije pocefio. I sad, još jednu stvar da vam kažem kad je reč o njemu. Kaže, ja sam bio pre 2 godine član političkog saveta Demokratske stranke. Ja sam izašao iz tog političkog saveta. Moje srce je ostalo u toj stranci. I dalje on nastavlja. Ja se prosto pitam šta se desilo s tim moralnim kompasom koji je ta stranka držala sve vreme. Njemu je Demokratska stranka držala neki moralni kompas. Pa šta znači taj moralni kompas? Moralni kompas Demokratske stranke proslavio je Zoran Đinđić izjavom: kome je do morala, neka ide u crkvu. On se javno odricao morala u radu Demokratske stranke. Sti za moral, jes, idi u crkvu, šta ćeš u Demokratskoj stranci? Tako je Đinđić nastupio. I vidite kakva budala. E, da sam ostao na pravnom fakultetu, do duše moram da idem u Hag, tamo mi je bilo preče da idem, tamo mi je bilo važnije. Nijedna od tih budala ne bi ostala na pravnom fakultetu. Ni on, ni Miodrag Jovanović, ni mnogi drugi. Počistio bi i to, počistio bi i fakultet političkih nauka, počistio bi i filozofski fakultet. I ukinuo bi, kad bi imao vlast, institut za filozofiju i društvenu teoriju. Dobro. Vidim sve go izdajni tamo. Još nikad nisam video pametnog i poštenog čoveka da nastupa u javnosti, a radi u tom institutu. Da, možemo i o njima razgovarati sljedećeg petka, ali ovde kaže da je... Da li zaslužuju krunu da je o njima razgovaramo? Pa, to vi odlučite. On kaže da je u posljednjih nekoliko meseci je profesor Marinković najagilniji član Republičke izborne komisije, a on u svom grande intervjuju upravo izbornu komisiju okrivljuje za to što po njegovom mišljenju Crta i Proglas nisu imale odgovornost kao preduslov održavanja novih izbora. Pa šta znače Proglas i Crta? Koji su oni izborni faktori? A to su... Izbornu komisiju čini stalni sastav koji formira Narodna skupština od predstavnika svih parlamentarnih stranaka. A onda se prošireni sastav formira ulaskom predstavnika svih stranaka čije su liste proglašene. Šta ima Crta sa izbornom komisijom? Šta ima Proglas sa izbornom komisijom? Dajte bre, iz tog Proglasa napada mi je li saveta Sabljić Sarmu. Napada Sarmu. Šta će mi život bez Sarme?
I sad je vidim, sinoć je bila u nekoj emisiji i fali se kako je ona rođena u Beogradu. A mogla je da bude i u Donjim Pičinjevcima rođena, šta to ima veze. Sad je ona vrednija od nekih koji nisu rođeni u Beogradu. Šta to znači? To je ono da samo krug dvojke možda glasa, da vi ostali ma, nemate da. Pravo glasa. Profesor, pa sa mnom bolje budite tako. U dobrim odnosima. Šta? Bolje budite sa mnom u dobrim odnosima. S tobom sam uvek u dobrim odnosima, nego mi je i Jelisaveta Sabljić omiljena glumica. A mi smeta tako kad izgovori neke glupe. Napada mi Saljmu. Slažem se, slažem. Reče mi Saljmu napada. Šta će mi život bez Saljme? To je nedopustivo. To se potpuno slažem s vama. Da, da. Pratit ćemo i dalje razvoj ovih situacija. Najlepše vam hvala što ste danas bili sa nama, a mi naravno pratimo sva dešavanja i tokom sledeće nedelje, pa o tome i razgovaramo. Hvala vam, profesore.